Ja ću da koristim ovaj prirodan sapun, a možete bilo koji sapun za ruke ili dečiji. Prirodan sapun je pravljen uvek od nekih ulja, drugačije ga zovu i kastilski sapun. Narendat ćemo sapun. Možete da ga narendate ili da jednostavno isackate na listiće. U plastičnu posudu sipajte 3 litre vode vrele. Znači ovo je voda koja je skinuta sa šporeta malo pre ključanja. Znači kad krene onako već da struji, skinite je sa šporeta. U vodu ćemo da dodamo narendani sapun. Obavezno koristite plastičnu posudu i sada mešajte sve kako bi se sapun lepo otopio. Ovo je ekološki isplatljiv i ekonomičan deterdžent, a pritom je prirodan. Mešajte da se skroz otopi ovaj sapun. Za ovaj recept će vam trebati natrijum karbonat, odnosno kalcinisana soda. Znači ne soda bikarbona i ne kaustična soda. Ovu sodu konkretno sam kupila u DM-u. Možete kupiti u svakoj poljoprivrednoj apoteci, ona služi za pranje buradi. A dodat ćemo sada 1/4 šolje, pa to je otprilike ovako, sode za pranje. Eto tako. A da kažem da su to možda 2 kašike ove sode za pranje. Inače, sodu za pranje možete i sami da napravite, tako što ćete na 90 stepeni da ispečete bukvalno ovu običnu sodu. Isto toliko ću dodati i sode bikarbone. Sve ćemo sada da promešamo, a da ovo miriše već na ovaj sapun, ali ja ću da dodam otprilike 30 kapi eteričnog ulja će biti sasvim dovoljno. Ja ću da dodam nekoliko kapi čajevca. Čajevac jako lepo dezinfikuje, nema neki miris, ali ajde. Dodat ću ovaj cvetni miris i dodat ću možda limunsku travu ili tako nešto. Kada ste dodali eterična ulja, promešajte, možete praviti neku svoju kombinaciju. Predlažem, mislim da li jako lepo ide i lavanda u ove kombinaciji, koju trenutno nemam, a inače obožavam, jer lavanda zaista osveži veš. Bitno je sada da se ovo dobro promeša i da se ostavi da se malo prohladi. U međuvremenu, kad god prođete pored, promešajte malo. I evo smesa je odstojala pa otprilike nekih sat i po do 2. Ona je počela polako da se zgušnjava. Sada ću da sipam u jednu plastičnu posudu. To koristim za pranje veša, a pokazat ću vam i kako pere. Evo, dragi moji, deterdžent je odstojao, pogledajte koliko je sada on gust. Nemojte da se sekirate ukoliko vam se bude malo odvajala tečnost, ali u principu ne bi trebalo. Znači sada je potrebno, ukoliko je jako gust, a ne možete da ga sipate, samo da ga pre upotrebe promućkate. I pogledajte. Pogledajte gustinu. To je sada najnormalnija gustina kao kod ovih klasičnih deterdženata. Eto, možete da perete i šareni i bijeli veš. Evo, ja ću baš da uključim jednu turu šarenog. Najnormalnije ga sipam. Dodat ću jednu dozu i uključiti veš da se pere. Mogu vam reći da sam poprilično zadovoljna. Miris je sasvim solidan. Ništa specijalno. Mislim kada se doda omekšivač ili neka tako varijanta prirodnog omekšivača, da će to biti super. Ovo je inače oprano na 60 stepeni. Sljedeći put da dodam samo malo više, umjesto 2,5 kašike sode, pošto mislim da će moći da se malčice pojača ta količina sode, kako bi fleke i jače skidao, a da ne uništi materijal. Pa ja se nadam da će vam se i ovaj video dopasti. Ako je tako, ostavite like i pišite mi. Puno vas pozdravljam. Ćao!